svima, hajde da započnemo naš kulinarski izazov. Ja hoću lubenicu. Ozbiljno? Pa to je lako. Dobro, izvoli. Eto ti tvoja lubenica. Završio sam, sad se mogu odmoriti. Ja sam našao savršene lubenice. Bako, pogledaj kako profesionalno žongliram. O, da, to je stvarno sjajno. Dajte mi jednu lubenicu. Hvala. Hajde da je isečemo. Odseći ću gornji deo, a zatim ću izvaditi mikser. A sada mešam sve. Treba umutiti pulpu lubenice. Da, tako je. Strašno. Dobro, a šta ja da radim sa ovom lubenicom? Smislio sam. Sad ću napraviti testo. Odlično. Sada sipam sve u kalupe i uzimam najbolje boje. Eto ih. One su od Skittles bombona. Tako su ukusne. O, da. Obožavam ih. Dakle, dodat ću ih u svaki kalup. Koristit ću sve boje duge. Odlično. A sada mešam sve. Gledajte, testo postaje šareno. Nevjerovatno. Sada stavljam testo u rernu da se peče. Da, tako je. I ostavit ću na par minuta. A dok čekam, malo ću vežbati. O, šefe, kakvi mišići. Dobro, ja sam smislila da napravim žele direktno u lubenici. Sipat ću unutra želatin. Da, a sada treba da prelim lubenicu medom. Treba mi što više meda. Odlično. A sada, dakle ovdje pčela. Odlazi, skloni se. Marš odavde. Dakle, ova pčela. Ups, Kventine, izvini, dragi, baka nije htjela. Sa mnom je sve u redu, ali mi se malo vrti u glavi. Okej, sad mi je bolje. To je zabavno. Dakle, gde sam stao? Tačno. Sastavio sam tortu. Odseći ću višak. A sada prekrivam tortu kremom. Treba razmazati sve lopaticom. Eto je. Savršeno, ja sam pravi majstor. A sada uzimam paletu sa bojama. Obojit ću tortu kao lubenicu. To je vrlo lako. Ja sam ne samo profesionalni šef, već i umetnik. Da, super mi ide. Još malo. To je to. Wow, kako ti lepo ispalo, šefe. I moje žele je već gotovo. Da vidimo kako je ispalo. Divno. Sad ću iseći žele na komade. Tako se zabavno tresu ove kriške. To je to. Šta? Da li ste već završili? Odlično vam je ispalo. Šta ja da smislim? Fantatačno. Uzimam flašu i stavljam je u lubenicu. Sipam sav sok u lubenicu. Da, super sam smislio. Liv, probaj. Wow, kako je super. Odakle da počnem? Htjela bih da probam ovu žele lubenicu. Da, tako je ukusna. Baš mi se sviđa. Ekstra. A šta dalje imamo? Htjela bih da probam ovu lubenicu sa fantom. Sklanjam flašu, a sada sečem lubenicu. Oho, ljubičasta je unutra. Treba brzo probati. Uzimam kašiku. Da, lubenica sa ukusom fante, to je super. A šta je ovdje? Sad ću odseći komad
Pa to je torta. Šarena je unutra. To je sjajno. Odmah ću da probam. O da, obožavam torte. To je jako ukusno. Šef je pobedio 100%. Ovo je fenomenalno. Da, prva pobjeda je moja. Hvala, Liv. A sada hajde da mi napravite... Da, Oreo, jel može? Naravno, znam šta da radim. Imam ceo kofer čokolade. Otvaram. O da, kakva lepota. Uzimam čokoladu i lomim je na kockice. Ovo će biti savršeno. Treba napuniti svu ovu posudu. Još malo. To je to. A sada treba mi vatra. Istopit ću čokoladu. Treba da postane potpuno tečna. O da, to je divno. Završio sam. Kako vruće! Ali moram izdržati. Moram sve preliti u kalup. Još malo. Gotovo. Moje jadne ruke, kako boli. Jao, šefe, ti si kao obično. A ja sam već napravila testo. A sad ću da dodam kakao prah. Hoću da mi testo bude čokoladno. O da, lepota. A sada formiram kuglice od testa i stavljam ih u aparat za vafle. I čekam da se vafle ispeku. Sačekat ću par minuta i... gotovo. Lepota. Kventine, kako ti se sviđa, jeli? Zašto izmišljati nešto? Ja imam Oreo. Eto ga. I ne treba ništa da se sprema. Daću Liv ceo tanjir sa Oreo kolačima. Iskreno i ja ih obožavam. Voleo bih da pojedem barem jedan komadić. Ne mogu da odolim. Moram da probam jedan keksić. Obožavam da ližem ovaj fil. Da. Ne mogu da se zaustavim, to je prelepo. Jao, fantastično. Šta radi? Pa dobro, to nije moja stvar. Ja imam ideju. Uzela sam teglicu sa kikiriki puterom. Koristit ću ga kao fil za vafle. Liv će se sigurno dopasti to. Ne, moj recept je bolji. Vadim iz kalupa čokoladne kore. Napravio sam nekoliko odjednom. Ovo će biti ogromni Oreo kolači od čokolade. Ostalo je to sve ukrasiti čokoladnim detaljima. Pogledajte, ovo baš liči na pravi Oreo. Kventine, šta si uradio? Šta? Ne, polizao sam sav fil sa Oreo. To je strašno. Šta raditi? Znam. Imam pastu Huba Buba. Tako je ukusna. Od nje mogu da napravim balončiće. Gledajte. Cool. Dakle, stavit ću ovu žvaku umjesto belog fila. Eto, gotovo. Liv, probaj. Prijatno. Wow, ceo tanjir keksića. Ovdje je ogroman keks. Hoću da ga probam što pre. Baš je težak, ali moram da zagrizem. Hajde. To nije lako. Ne mogu. Čokolada je previše tvrda. Idemo dalje. A ovaj kolač izgleda mekano. Da, to je jako ukusno. Ja volim kikiriki puter. Super. Šta je ovdje? Zanimljivo. Sad ću probati. Kako se razvlači fil. Baš mi se sviđa. Cool. Poješću još malo. Ekstra. A sad ću naduvati balon. Da, to je zabavno. Znam,
Baka i Quentin su najbolji! Da, bako, pobeda je naša! O, tako sam srećna zbog nas. Hoću jela u obliku šteneta. Hajde, čekam vaše ukusne varijante. Ja već znam šta da radim. Uzet ću žele sa ukusom Skittles. Svako pakovanje ima svoju boju. Dakle, sipat ću sve u vodu, zatim promešati. Tako je. Ostaje mi samo da sipam sve u kalup. O da, kakve lepe boje. Sada stavljam to da se stegne u frižider. Mislim da se već sigurno steglo. Da vidimo. Da, dobio sam 5 različitih kućeta. Odlično. Nije loše. Ali sad je moj red. Ja sam već napravila tort u obliku glave kućeta. Ostalo je da mu napravim krzno od krema. Odlično mi ide. A zatim ću dodati malo detalja. Oči, nos i usta. O, kako slatko. O, čekajte, šta je smislila Vivian? A meni treba fluff i poslastičarski špric. Dakle, stavit ću tečni marshmallow u špric. A sada uzimam oreo kolačić. Eto ih. Skinut ću gornji keks. A unutra ću istisnuti fluff. O da, i pokrit ću sve drugim keksom. A zatim ću uzeti mali komadić keksa. To će biti nosić. O, divno. Gotovo. Tracy, možeš da probaš. Vi ste stvarno napravili sve ovo za mene? Ja sam tako srećna. Probat ću prvo žele kuce. O, da, tako su ukusne. Super! I tako se zabavno tresu. O, šta je ovdje? Cela torta za mene? Ozbiljno? To je divno. Sad ću probati. Mnogo dobro. Super! A šta još ima? O, kako slatko. Štene sa marshmallowom. Topi se ustima. A znate šta? Odlučila sam. Pobedio je šef. Stvarno? Ja sam tako srećan. Hvala puno. Ovog puta je zadatak još zanimljiviji. Napravite za mene tortu. O, naravno. Hej, gde ćete? To je moje. Ja sam prvi uzeo. Dobro, ja ću onda sama napraviti kore. Domaće kore su najbolje. Uzimam brašno, sipam ga na dasku, zatim dodajem mlijeko i malo šećera. Tako je. Posle je potrebno jedno jaje. I još jedno. Da, sada mogu mesiti testo. Baka pravi najbolje testo, da znate. Sad ga mogu razvaljati oklagijom. Super. Pokrivam kalup za pitu i sklanjam višak. Eto. Sada mogu napraviti punjenje za svoju pitu. Uzet ću jabuku. O, baš je mirisna. I seći ću je na sitne kockice. Savršeno. Dalje sipam to u kalup i pravim mrežicu od testa. Odlično. Sada stavljam sve da se ispeče. Dobila sam savršenu pitu od jabuka. A miris je predivan. Svaka mi čast. Šefe, kako vam se sviđa, jeli? Ja imam bolju ideju. Uzet ću okrugli kalup i napravit ću od kore krug. Tako je. Sklonit ću ga i uzeti prsten od kore. Stavit ću ga na koru i dodati fil. Odlično. Ponovit ću tako još nekoliko puta. Odlično. Sada unutra sipam Skittles bombone. Njih vole svi. O da. Pokrivam sve krugom i to je to. Završio sam. A sad mi treba Nutella. Otvaram. Nije uspelo. Da, ovako je bolje. Sipat ću Nutellu na moju tortu. A zatim razmazati je.
Odlično mi ide. A šta je napravila Vivian? Ja hoću da uzmem čokoladne kore. Vreme je da sastavim svoju tortu. Ja hoću da imam visoku tortu. Kora, krem i tako dalje. To nije teško. A posle ću sipati Nutellu odozgo. O da, Nutellu vole svi. I ja isto. Potrebno je premazati celu tortu Nutellom. O da, ispalo je savršeno. A sad ću napraviti lice. Uradit ću to uz pomoć kašike. O da, pogledajte. To je pravo remek delo. To je tun sahur. Tracy, probaj. Vi ste se tako potrudili za mene. Želim da počnem sa tortom tun sahur. O da, čokoladne. Super. Šta još ima ovde? Wow, to je bakina pita od jabuka. Obožavam je. Ekstra. A šta je ovde? Šarena torta. Wow, unutra je gomila Skittles bombona. Obožavam ih. Ali, ko je pobedio? Rešeno, to je Vivian. Ti si najbolja. Jel da? To je moja prva pobeda. Super. Tako sam gladna. Hoću burger. Hajde, dajte sve od sebe. Naravno, ja ću imati slatki burger. Uzet ću Skittles bombone. Obožavam ih. Dakle, prvo ih treba poređati. A dalje mi je potrebna pomoć specijalnog uređaja da izmrvi sve ove bombone. Da, odlično. Sada stavljam bombone jedna na drugu. Tako je, napravila sam burger od Skittlesa. Zar to nije super? Vivian, to je zaista kreativno. Ali ja sam rešila da napravim burger od palačinjaka. Za početak ću napraviti paradajz. Nacrtat ću ga testom, tako je. Odlično mi ide. Super. I ne smem zaboraviti da okrenem. A sad ću napraviti krastavce od testa. Da, ispalo je odlično. Okrećem. Tako je. Zatim mi treba sir. Za njega ću koristiti žuto testo. To je to. I obavezno treba napraviti pljeskavicu. Posle pljeskavice ću napraviti par listova salate. Opet mi treba zeleno testo. Da, divno. Sada vreme je da pokušam da sastavim svoj burger. Dakle, lepinja salata, lepinja, krastavci, paradajz, pljeskavica i sir. Sve sam poređala, a umjesto sosa ću koristiti džem. To je to, pokrit ću sve lepinjom, salatom i opet lepinjom. Ispalo je baš lepo i ukusno. Šefe, šta mislite? Ne može biti ništa bolje od pravog burgera. Dakle, ispržit ću prvo pljeskavicu i slaninu. Da, sa obe strane. Dalje, sastavljam burger. Lepinja, salata, pljeskavica, salata, pljeskavica. I naravno sir, ali ne ovaj, on je užasan. Ja ću koristiti topljeni sir. Stavit ću unutra okrugli kalup, a u njega ću sipati topljeni sir. Sada pokrivam sve lepinjom. Tracy, probaj. Kakav miris! Šta je to? Mini burgeri? Sad ću probati. Slatki su. A šta još ima tu? Zanimljivo. Burger od testa. To je ukusno. Sviđa mi se. I ostao je poslednji burger. Opa, tu je kalup sa nekim sosom. Neverovatno. Sad ću probati. Kako ukusno i sočno! Slažem se da ne postoji ništa bolje od pravog burgera. Dakle, pobedio je šef. Opet ja, to je moja druga pobeda. Svaka mi